Otkrića bez granica. Pazi, Ginny, Snoopy iza tebe. Samo tako, idi dalje. Odlično, hajde skoči višlje. Ura, pobedili smo. Hej, dosta mi je svega. Pustite me. Tako, hoćeš da igraš, a? Na mene je red. Šta, čekaj malo. Au, au, au. Nemoj da varaš. Sad je gotova. Jadna Ginny. Zar niste čuli za fair play? Sve o kompjuterima. Prvi deo. Kompjuterske igre su baš zabavne. Da, ali se kompjuteri ne koriste samo za igru. Pa znam. Nekad ga koristim da uradim domaći zadatak iz matematike. Hajde, Ginny, pitaj me što god hoćeš. Važi, koliko je 35 plus 28? U redu, gledaj ovo. Nije loš, a? Odgovor je na ekranu. Tačno 63. Nije teško biti dobar matematičar kada tako rešavaš zadatke. Ali to nije sve. Kompjuteri se mogu koristiti i za druge stvari pored matematike. Alex, ti sve znaš. Navedi mi primer. Da razmislim. Evo, setio sam se. Banke koriste računare. Tačno. Tako možeš da podigneš novac kad god hoćeš. Svi ti uređaji su na izgled različiti, ali rade na istom principu. Svaki pojedini računar je povezan sa centralnim kompjuterom. Ovo je bankarska magnetna kartica. Dovoljno da ubaciš uređaj i da otkucaš svoju šifru. Tada računar proveri da li se šifra koju si otkucao slaže sa onom koja je zapisana na magnetnoj kartici. Kada je sve to obavljeno, samo treba ukucati koliko novca želiš da podigneš i dobiješ novac. Naravno, pod uslovom da na računu imaš pokriće. Preuzmite novac i vašu karticu. Eto, gotovo, baš onoliko koliko sam i tražila. Čime ćeš da me častiš, Ginny? A mene? Žao mi je, klinci, to je sva moja ušteđevina, potrebna mi je. Baš šteta. Ali častit ću vas toliko što ću vam objasniti još po nešto u računarima. Sjetio sam se. Koriste se i na železničkim stanicama. I sad si u pravu. Ovo se zove terminal za rezervacije. Odatle se podaci prenose od centralnog računara železnice. On tada proverava da li još ima mesta u vozu. Tada direktno šalje odgovor terminalu. Izvinite, htjela bi da rezerviše mesto u spavaćim kolima za voz koji kreće večeras u 9. Ukuca moju rezervaciju na tastaturi i ona ide pravo u kompjuter. Čekaj malo, Ginny, sad ćeš putovati sama. Povedi nas sa sobom. Žao mi je. Sva mesta u spavaćim kolima su rasprodata. Ako želite, mogu da vam rezerviše mesta u kupeu u tom istom vozu. Biću ga slomljena kad stignem tamo. Ko će s tobom? Kompjuteri se koriste i u pilotskim kabinama. Automatski pilot je pod direktnom kontrolom računara u avionu. U preduzećima računari se koriste za obavljanje poslova koji bi bili previše komplikovani ili trajali dugo. U fabrikama kompjuteri se koriste za upravljanje mašinama. Ako malo polije pogledate u vašem stanu, naći ćete i tu računare. Gde, Ginny? Možda u mašini za šivenje. Ajde, šališ se. Ne, pogledaj. Mali je, ali je to kompjuter. Verovatno. Odabereš kakav štep hoćeš i mašina ga prenese na materijal. To je sjajno. Verovatno i klima uređaju postoji mali računar.
Uneseš u memoriju temperaturu koju želiš, a kompjuter je održava. Znači, kompjuteri se koriste u bankama, avionima, mašinama za šivenje i preduzećima i fabrikama. A da li su kompjuteri koji se koriste u svim tim oblastima različiti ili možda imaju nešto zajedničko? Pretpostavljam da rade na sličnom principu, ali kako to kompjuter u stvari radi? To je aparat koji obrađuje podatke. A kako se ti podaci obrađuju? Kompjuter se sastoji od 3 osnovna dela. Pre svega, tu su ulazne jedinice kao što je tastatura i disketna jedinica. Zatim tu je centralni procesor koji obrađuje podatke i na kraju izlazne jedinice, odnosno ekran i monitor. Ali kako se to radi, Ginny? Uzmimo, na primjer, ulaznu jedinicu. Kada ti radiš zadatak iz matematike, prepišeš ga na papir da bi ga sagledao. Na isti način radi kompjuter. 32 plus 28, 32 plus 28. To je kao da računar ima oči i uši kojima prati podatke. Nešto slično. Prvi deo zadatka je da se podaci unesu u računar. Samo ne na našem jeziku. Mi u računar ubacujemo bušene kartice. A možemo mu zadati problem i ukucavajući ga preko tastature. Tačno. A jednoga dana ćemo to isto raditi glasom. A šta je sa centralnim procesorom koji obrađuje podatke? To je glavni deo računara, njegov mozak. Šta vi radite svojim mozgom? Pa mi razmišljamo. Računam, pamtim. I računar radi to isto. Jedinica za obradu podataka takođe ima 3 dela. Prvi je kontrolna jedinica i tu se beleže podaci. Drugi deo je centralna memorija. Tu se pamte svi programi i podaci. Konačno, treći deo se bavi obradom podataka i rešava postavljeni problem. Ali... Računari imaju ograničenu memoriju i kada je ona puna, više ne mogu da unose podatke. Sem ako se ne ugradi memorijsko proširenje. Tačno, tu mogu da se unose dodatni podaci i to po potrebi da se njima raspolaže. Tačno. Obično se za te dodatne podatke koriste magnetne trake ili tvrdi diskovi. Ali šta je sa izlaznim jedinicama? To su oni delovi računara koji prenose obrađene rezultate. Nešto kao naša usmena ili pismena komunikacija. Tačno. Ja ispisujem tekst ili grafiku na štampaču. Ili ih prikazujem na ekranu. Sjajno, Glizuma. Kad su izmišljeni? Računari kakve ih mi danas znamo su relativno skori izum. Međutim, verovali ili ne, već u 17. veku naučnici su pokušavali da naprave mašinu za računanje. Ovo je, na primjer, napravio Francuz Pascal. Jedan od pionira računarstva bio je Charles Babbage. Međutim, računar koji je on napravio 1822. nikada nije proradio. Amerikanac po imenu Hollerith je takođe pokušao da napravi mašinu za obradu podataka. Ipak, prvi kompjuter je stvoren 1946. godine. No, verovali ili ne, u njega je bilo ugrađeno 18.000 elektronskih cevi, bio je težak 30 tona. Moj mali lični računar sigurno ne bi prepoznao tog svog pretka. Ponekad bi pregorela jedna elektronska cev i tada bi morao da se ponovi ceo proračun. Bili su to računari prve generacije. 1958. tranzistori su zamenili elektronsku cev. To je sigurno smanjilo dimenzije kompjutera. Zahvaljujući ovim malim tranzistorima sa 3 nožice, kompjuteri druge generacije su bili ogroman korak napred. Kompjutere treće generacije stvorila su integrisana elektronska kola. To je veoma složen element koji sadrži veliki broj tranzistora, dioda i otpornika. Sve to stane na svega nekoliko kvadratnih milimetara. Pre 20 godina bi toliko elemenata napunilo celu sobu. Nakon toga pojavili su se računari četvrte generacije koji su doneli još veći tehnološki progres. U te računare su ugrađena elektronska kola još veće integracije. U jednom većem čipu sadržane su stotine integrisanih kola i desetine hiljade tranzistora. Pa to nije korak napred, nego pravi skok. Sigurno je taj čip koji pominješ ugrađen u šivaću mašinu. Pa to znači da naš kompjuter ima čip sa integrisanim kolima.
Ako razvoj računara nastavi takvom brzinom, pitam se na šta će ličiti za nekoliko godina. I ja se pitam. Hajde da pogledamo. Kako to misliš, Ginny? Hoćete li da vas povedem u grad budućnosti? Stvarno, Ginny, bez šale. Povešću vas u grad u kojem se koriste sve mogućnosti računara. O, fantastično. Šta čekamo? Za mnom! Ura, hajdemo! Kuda nas vodiš? Kroz gradski sistem za otpadke. Ali ja nisam korpa za otpadke. Izgleda da sam negde pogrešno skrenula. Au! Kakav smrad! Jo, muka mi je, vadi me odavde, Ginny, molim te. Šta vas dvoje tražite ovde? Zar se tu igra žmurke? Misliš da će opet da vrišti? Eto odgovora. Evo je autobusa. Baš čudno, gde li je nestao vozač? Kidnapovan. Ma kakvi? A? Pažljivije pogledajte i recite mi šta vidite. Nema vozača. Pogledaj bolje, vidjet ćeš ga. Pa shvatam, autobus vozi automatski pilot. Tačno, baš kao i avione. Vozača je zamenio kompjuter. Osjećam se kao da si postao neki dan na osnovu fantastične priče, zar ne? Ali kako, zašto tako sporo ide? Zato što postoji ograničenje brzine. Računar je programiran da ga ne prekorači. A, Pogledajte kola, svi vozači nešto rade. Zdravo! pogledajte, jedi voz. To je prosto. Ugrađeni kompjuter vodi računa o saobraćajnoj gužvi. I o bezbednosti vožnje. I takva kola voli. Čuješ muziku? Hajdemo unutra. Šta se dešava? Ko svira klavir? Nevidljivi čovek. Klavirom upravlja računar. Kada hoćeš da promeniš pesmu, samo okreneš magnetnu karticu. Odmah će da zasvira nešto drugo. Slušajte. Sjajno. To je Mozart. Vaspitne igre služe da nas nauče kako da sviramo ili da komponujemo. Sećate li se onog robota na Tsukuba izložbi u Japanu koji je svirao klavir? Bilo je prikazano na televiziji pre nekoliko nedelja. Kamera umesto očiju mu je služila da čita kompoziciju, a računar ugrađen u njega je dešifrovao note i upravljao njegovim mehaničkim prstima. Robot koji svira klavir, neverovatno. Čitav orkestar sastavljen od robota. Ovo mi liči na fabriku. I jeste. Voće i povrće ima strašno čudan oblik. Sve je automatizovano. Baš tako. Svim robotima u fabrici upravlja jedan računar. A šta svi oni rade? Najpre biljke koje su isklijale stavljaju u ove kutije. Posle toga, senzorima se prati rast biljaka i prema tome se dodaje đubrivo i podešava temperatura. Kompjuter takođe vodi računa o zalivanju. Čak
Čak uključuje i veštačko osvetljenje ako nema dovoljno sunčeve svetlosti. Ovdje se rade robot. Znate li koje su prednosti svega ovoga? Naravno, ne umjesto nas rade sve teške poslove. Pored toga više ne treba brinuti o suši ili lošem vremenu. A stakla na stakleniku štite biljke od insekata. U sve to biljke dobijaju tačno onoliko koliko im treba, ni manje ni više. Kada bi kompjuter sve to radio sa nama, bili bismo mnogo pametniji, zar ne? I mnogo lepši. Meni ste lepi i ovako, slažete li se? Najzad smo stigli kući. Zar ovdje stanujemo? 7, 4, 3, 3, 1, 1. Ja! Meni se ovdje sve više sviđa. Šta je ono tamo? A, To je vaš lični kućni kompjuter. Stoji vam na raspolaganju. jo, sanjam. Hajde, uključi ga. A šta je ovo? Čekaj, vidjet ćeš. Novine. Posljednje večernje izdanje. Pomoću ovog telefaksa možeš da dobiješ najsvežije vesti iz celog sveta. Au. A gde je telefon? Priključen na ekran. Fantastično. Najzad mogu da vidim s kim govorim. I to nije sve. Ovaj telefon može da uradi i neke druge stvari. Hajde, otkri nam ih, Ginny. Dobro. Uzgled, jeste li gladni? No, ja sam mrtav gladan, mogao bi da pojedem slona. Meni je dosta šnicla. Jeste li onda za večer u malom restoranu? Jesmo! Kuda ste krenuli, deco? Vratite se! Zar ne idemo da jedemo? Šta vam se jede? Rado bih prvo pogleda meni. Nema problema. Šta? Da vidimo malo, koja je šifra za restorane? A, evo je. Sad ću da pozovem. Halo, ovo je kompjuterizovana služba informacija. Tražite dobar restoran? Šta biste htjeli da jedete? Nešto toplo? Hladno? Kinesku hranu? Francusku? Italijansku? Baš bi mi prijela italijanska hrana. Meni špagete. Ok, špageti za sve. Dajte nam ime nekog dobrog italijanskog restorana. Naravno. Uključite vašu šifru. Buongiorno, izvolite meni. Dakle, Alex? Sve izgleda ukusno. Kim? Pa... Dobro, naručit ću za sve nas. Obrok je gotov za 10 minuta. To je fantastično. Neverovatno! Naš kućni kompjuter je preko optičkog vlakna povezan sa računarskim centrom koji može da nam da najraznovrsnije podatke. Zahvaljujući toj vezi, svi imaju na raspolaganju veliki broj automatskih telefonskih usluga koristeći svoj personalni računar. Naprimjer, da biste našli dobar restoran, dovoljno je ukucati šifru automatskog imenika restorana. A sve dok vaša porudžbina ne stigne, računar ne odmara. Sviđa mi se ta ideja. Međutim, i ovdje postoje neke od usluga na koje smo navikli. I oni koriste šaltere za gotovinu kao i kod nas. I železničke karte rezervišeš baš kao i mi. Ali sve te stvari možete da uradite preko kućnog računara, jer je on priključen za čitav niz centara. Možete dobiti najnovije vesti, meteorološki izveštaj ili jednostavno kupovati, a da ne izađete iz kuće. Nevjerojatno, sve na dohvat ruke. Baš tako. Spremno je. Bog me dobro miriše. Zar nećemo da platimo? Naravno da hoćemo. Restoran automatski dobija uplatu. Trošak se skida sa vašeg računa u banci. Tako da nam ni gotovina nije potrebna. Tačno. Pa, pošto je sve tako jednostavno, ja vas večeras častim slatkiše. Jeću sladoled od čokolade. Ja ću banana split. Računar je bez pokrića, žao mi je. Šta? Ne mogu da verujem. Šta ću sad da radim, Kim? Molim te, pozajmi mi nešto novca.